Sajeva krila u epizodi. Sukob Munje i Kana. Ja ću da pokušam, pošto mi je snaga jača strana. Moćni napad! Reće! Moćna odbrana! Ne mogu da verujem. Ne mogu. Prvi put vidim ovako nešto. Pa ovaj tip je stvarno najbolji. Kako se zove najbolji? To što si izveo? Iluzorni okret. Stvarno je bilo sjajno. Da, stvarno. Ej, Kane, hoćeš li da čuješ nešto smešno? Trkači imaju novog trenera, da li te zanima koga? Njihovu novu medicinsku sestru. Njihovu sestru? Njihova medicinska sestra im je trener. Pa onda ćemo i pokazati. Ja. Čestitam što ste postali naš novi trener. Baš ti hvala. Hajde da malo vežbamo zajedno. Važi, idemo. Važi, idemo. Idemo. Hajde. Šta se dešava? Ovo je Posejdon na daljinsko upravljanje. Aha, to je to. Super. E, odakle vam taj auto? To je poklon od jedne moje stare prijateljice. Evo pice! Mi nismo naručili ovoliku picu. Pa u stvari ja sam naručio. Hajde da jedemo. Da pojedemo samo još po jednu. Šta? Još po jednu. Tebe ovo puno. Stvarno ćeš i još da jedeš? Stvarno! Jel moguće? Još jednu. Što? Što? Ja. Ja. Baš si se prejela. Gospodjice Jun, mi idemo ovim putem. Vidjet ćemo se sutra. Važi. Važi. Danas je bilo zabavno. Vidimo se sutra. Vidimo se sutra. Ćao. Gospodjice Jun, u kom pravcu vi idete? Ja idem ovuda. I ja idem tuda. I doviđenja, Ara. Molim? Idemo. Doviđenja, Ara. Munjo! Šta, molim? Molim? Zar ne bi trebalo da me ispratiš do kuće? Pa nije mi uz put. Pa, kako? Nećeš? U redu. Onda idi. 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 Eto, sad ću ja tebe da pratim. Pokvareni, ružni, prevrtljivi Munjo Kane. Poželit ćeš da si drugačije postupio. Da znaš šta je ovo.
zezi ti kriv, munjo. Šta je ovo? Bolje pije da izađem. Kakav je ovo smrad? Jedan indijanski poglavic u Americi. Indijanski poglavic? Da, da, zvao se Geronita. On mi je dao ovaj munj auto. Da sam ostao malo duže, mogao sam u potpunosti da savladam spiralu. Karame, bilo bi ti bolje da izađeš dok izbrojim do 10. 1, 2, 3 4 5 Čekaj, moram da završim 10 Jedan postav da bih ti zasao. Ne izlazi. Pati, lestice jedna, pati, pati. Karame, molim te. Zabave, molim se. Uradit ću sve što hoćeš, molim te. Molim te. Stvarno? Onda potpisi sporazum. Jasno? Nema zezanja. Potpisat ću ga tek pošto... Potpisi ga ti smesta. Dobro, evo, potpisujem ga. Tako, a ja moram da obavim jedan poslić. Evo, odjedan, potpisujem. Ja, Ara, neću nikada više ni u dobru, ni u zlu da maltretiram svoga brata. Naučit ću ga da priča, neću da udaram Karamačoa. Podvuci taj deo da znaš. Molim vas. Dobro, diši, u redu je. Pod dva, odlično. Sad ćeš me zapamtiti, evo ti, evo ti. Mlađi brat Karam. Zašto si ga povela? Obećao je da neće smetati. Već smeta. Trebalo bi da pripazi s... Ti mali! Sećaš li se ovoga? Pa to je od momka koji je napisao to pismo. Jeste, jeste, od momka koji je... Neka, slušaj, sve će biti u redu, samo ćuti. Samo hoću da gledam. Dobro, samo ćuti, bit će dobro dok smeta. Samo ćuti. O čemu ste vas dvojica malo čas razgovarali? Ne brini ti za nas, samo idi da treniraš. Dobro je, u redu. Hajde da počnemo. Idemo.
Šta je ovo? Svi smo se složili, ti ćeš biti kapiten ekipe. Pa, ne mogu s tim da se složim, pa ti si kapiten. General je to predložio, a mi smo se svi složili. E, učini to zbog nas. Ja nisam ništa uradila, ovaj put nikoga nisam morala da ubijem, da bijem. To je dobra ideja, Munjo. Dobro, ali, generali, bilo bi mi žao da zauzmem tvoje mjesto. Da, jako mi je žao što moram da zauzmem tvoje mjesto. Ali onda mi obećaj nešto, da ćeš pobediti Kana, vešpaj mnogo. Munja, auto će biti auto naše ekipe. Odlično. Slažeš? Slažem se. Onda da počnemo. Mnogo vam hvala, mislili smo da smo zauvek gotovi. Ne brinite. O, Rugoba Araco uopšte se ne trudi. Brze, ni general nije nešto zagrejan. Ustani i treni. Gori je od mog smrtnog neprijatelja. Zašto su trenici tako naporni? Pa to je za naše dobro, zato radite. Ujala je vruće. Tako, idemo. Slušaj ovamo, u autoroller trci važna je moć, brzina i timski rad, jasno. Naravno i kontrola nad automobilom. Mi smo slabi, ali smo brzi. Da i moralno jaki. Bolje je bilo da ostanem kod kuće. Trebalo je da me poslušaš, znaš. Najvažnije je timski rad, razumete me? I dovoljno je da samo jedan član ekipe zaostane, to razbija ceo tim, razumete? To je bure! Mam... Pospalje se! Pogi! Bolje je bilo da se... A, to je baze! Ej, pa sklanjajte se s puta, jel? Da ga preskočimo! Pripremite se svi! Pripremi se! Skači! Zašto proto ume kasni? Zašto toliko kasniš? Spremio sam malu šalu za trkače. Baš su naporno vežbali. Stvarno? Šta su smislili? Vežbali su prolaz za daljinskim upravljačem. Imam plan. Jeste li razumeli? Dolazite vam. Časti se, suviše si daleko od auta. Ajmo, sledi prvo dodavanje. Idemo. Ti preuzmi, generale! Sada je da bere reći. Dobro, a sada obrnuto dodavanje, idemo. Ajmo sada cik-cak, dodavanje, da izbjegnemo blokade. Fino, tako, dobro je. A sada dugo dodavanje, pazite, to je opasno, pažljivo. Izvoli, časti se. Hvala, ara. Fino, dobro je, odlično, bravo, ali pažljivo, molim vas. U redu, Neboj, izađi pravo, dolazim.
na sebe! Pazi! Nebo! Nebo! Jao, pa to je kan! Namerno je napao neba! To je kan? Pa namerno je napao neba! Namerno! Hej, hej, šta se dešava? Gospođice Jun, dođite brzo! Jesi li dobro? Boli me. Zašto nam ometaš trening? Vi ometate nas. Ovo je naše mesto. Znate? Hej, kako to da ne imate daljinski upravljač kad izgleda da vežbate dodavanje? Vrati ga ovamo! Ako nećemo, hteli smo da vam kažemo da vam ga oduzme tako možete. Dobro. Moćni napad! Sada počinje pravi trening. Mi ćemo da vežbamo naše dodavanje s njihovim daljincem. Dobra ideja. Idemo! Prototipe, ovde sam. Ti, kreni. Hvataj, Mija, Mija, hvataj. Drži, drži. Šta se desilo? Šta se desilo? A cijaši su došli i izazvali svađu. Da, zbog njih je sve. Jeli? Dobro, Karame, ti ostani ovde. Hvataj! Ajde, hvataj! Nemo da! Tiko jedna! Vi momci niste dovoljno dobri. Pa ti čoveče! Moć! Moćna odbrana! Kane, sada si i ti sam. Nije loše, Munjo. Onda, hoćemo li da se borimo za ovaj upravljač? Zmajeva spirala protiv mog vatrenog orla. Vatreni orao? Da, da, uplašio si se. Nikada. Pokazat ću ti ja ko je najbolji. Ja ću tebi da pokažem da znaš. Krećem! Spremi se, Kane! Vatreni orao! Zmajeva spirala! Wow! Stanite! Stanite, to je, stanite! Vi, momci, se ne utrkujete, vi se upravo bijete. To neću da vidim. Gospodice, ja... Znači, ovo je vaš novi trener. Niste tako lepi kao ja, ali ste mnogo lepši od Are. Hej, ti, pokazat ću ti. Znači, ti si Kan. Molim te, vrati upravljač. Izvoli. Danas ću da odem, ali bit ću spreman da se suočim s tobom sljedeći put. Na samo. Na samo, kažem ti.
da se povrediš, Munjo. Znam. Znam, ali samo sam htio da mu pokažem da je zmajeva spirala jača od vatrenog orla. Da. Da, i ja jedva čekam taj dan. Pa, hajde da nastavimo gdje smo stali, ljudi. Pazi! Idemo! Bravo! Idemo! Ajmo! Let's go! Trening! Tekst prevela Nataša Đerković. Tekst interpretirali Lidija Skrinjik, Dragana Rakočević, Andrija Kovač, Nikola Marković, Ranko Goranović. Proizvodnja Kanal D.